Jedan sam od osnivača Udruženja građana za bolji Vršac. Zašto? Mislim da je neophodno da budemo oficijalno organizovani kao građani i da znamo šta se dešava u našem gradu. I ne samo da znamo, nego da aktivno učestvujemo u svim događajima. To možemo učiniti samo ako smo svi zajedno, ako smo organizovani, ako imamo ciljeve, ako imamo pravce kojima želimo da naš grad ide. Mi smo ozbiljni, odgovorni ljudi koji ne možemo prepuštati slučaju da jedna manjina koju smo izabrali da nas predstavlja to čini bez ikakvog nadzora. Zato za bolji Vršac svi mi zajedno možemo da imamo kontrolu, možemo da aktivno i učestvujemo u svim zbivanjima i da dajemo predloge jer smo kompetentni, znamo šta želimo, znamo kuda bi želeli da se naš grad kreće. Želimo da svi građani čuju nas, da nas vide i da nam se pridruže svojim predlozima i svojim aktivnostima, da bi jednog dana naš grad izgledao drugačije, da bi bilo mesto gde ćemo biti zadovoljniji, srećniji i da apatija u kojoj smo svi upali bude naša prošlost.